sada nam iz Kopra, iz Slovenije, dolazi Benjamin Kličić, koji ima 22 godine, bio i prošle godine kod nas. Snovi od stakla, Nedeljko Bajić Baja. Prva pesma ovog mladog momka, tu je tata. Da. Prošle godine Benjamin bio u prvom krugu isto, jel? Takože. I? Nije grubo. Pogrešen izbor pjesme, mislim da je. Aha. Ako su ovo snovi od stakla, pa mogu da se slome. Ajmo! Neka mi srce pukne sa njima, ne da mi bilo kome. Ako je ona otrov u medu, taj med sam od uvek deo. I noc onom pravom bolja je nego, s pogrešnom život ceo. Benjamin inače završio medicinsku školu, jel? Da. Rekli su mi nemoj sa njom, rekli su izgubit ćeš glavu, a ja u sebi molim se da su u pravu. Ovo je skino Baju jedan kroz jedan. I obmana, na dohvat ruke sve ima cenu, a ja i dalje tražim ljubav u svemu. Nek sutra sve do vraga krene, al noćas ta lepota u meni vidi mene. Ako su ovo snovi od stakla, pa mogu da se slome. Neka mi srce pukne sa njima, ne da mi bilo kome. Ako je ona otrov u medu, taj med sam od uvek neo. I noć onom pravom bolja je nego, s pogrešnom život ceo. Bila je ovo prva pesma, Snovi od stakla. Rekli su mi svi, ona je dno. Dno! Devojke bez ljubavi, šta ti treba to? Da zemlja gori. Jovan Perišić. Poznato ime u Zvezdama Granda. E, sada i Benjamin nastavlja dalje. Jesi pevao u Sloveniji? Pevao se, pevao. Ne dirajte ranu tu, ne terajte me od nje, život dao bi za nju. Ja teram po svome ivicu ponora, moja sreća je krajnje, pa neka je najgora. Da zemlja gori, da izgori sve, ja više dana ne mogu bez nje. Šta pričali o njoj, ta devojka je život moj. Da zemlja gori, da izgori sve, ja više dana ne mogu bez nje. Šta god drugi pričali o njoj, ta devojka je život moj. Jedan od da, Viki Miljković. Ona se nudi da kaže da je dobro pevao. E sad, da li će da ostane da bude i mentor, to sad ćemo da vidimo. Imamo još njih pet. Da zemlja gori, da izgori sve, ja više dana ne mogu bez nje. Šta god drugi pričali o njoj, ta devojka je život moj. Da zemlja gori, da izgori sve, ja više dana ne mogu bez nje. Šta god drugi pričali o njoj, ta devojka